Dobro večer, poštovani gledalci, pratite emisiju Puls, a moj večerašnji gost je gospodin Vladimir Đukanović, član predsjedništva SNS, narodni poslanik, poznati voditelj, novinar i advokat. Dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer, bolje vas našao, hvala, ko lepo je najvi. Evo, ako u poslednje vreme obilazite gradove i odbore, jel tako, i opštinske i gradske, danas ste ovde u Toplici, kojim povodom? Pa dobro, to već duže vreme traje, posebno pre naš miting. Tu smo svaki dan obilazili negde neki okrug, ali sad ovako jednom nedeljno ili dva puta nedeljno obiđemo neki okrug. I povod je naravno se razgovara sa našim članstvom pre svega, da se podstakne na još agilniji rad. Znate, imate situaciju, osvojite vlast, mi u većem delu, u najvećem delu Srbije, 90 i nešto posto opštine i grada u Srbiji, mi smo na vlasti. A to je nekada, zna da bude veliki problem, jer ljudi se učaure onako i kažu, mi smo vlasti, baš nas otprilike briga, ili idu s onim principom, pa Vučić je nama da donese glasove, zato što je to, njegovo ime i prezime donosi glasove, to ne može tako da se radi. I onda mi obilazimo opštinske i gradske odbore, da bi to ljudima malo i objasnili, da moraju da budu na terenu. Narod hoće da ih vidi. Narod hoće da vidi komu je predsednik opštine, komu je predsednik skupštine opštine, komu je sekretar, ko je, ne znam, član veća. Hoće ljudi da vide ko su ti ljudi, hoće da vide odbornika. Dakle, taj odbornik pita, izvinite, šta u vašoj mesnoj zajednici je potrebno. I mi teramo naše ljude da zaista obilaze teren, da obilaze ljude, da popiju kafu s ljudima. Čovjek voli da ga pitate. Da čuje živu reč, je li tako? Pa to, čovjek voli da ga pitate šta bi možda vi uradili tu i da nam pomognete. Ljudi na kraju krajeva žele da se čuje njihov glas i to je potpuno nešto što je normalno. Mi to pokušamo našim ljudima u mnogim opštinama i gradovima da sugerišemo da moraju da budu više na terenu i da mnogo više rade. Na kraju krajeva za godinu dana su svakako lokalni izbori. Oni moraju da se održe, čini mi se, do 3. maja naredne godine, a kao i parlamentarni, ali parlamentarni mogli bi da budu ranije. Mislim, vidjet ćemo, naravno, kako će se odvijeti aktualna politička situacija. Tako da to je glavni povod, pričamo da imamo kakvu atmosferu u našim odborima. Na kraju imamo i stranačku skupštinu na jesen, gde će biti izborna stranačka skupština i gde ćemo vjerojatno dosta toga promeniti u našem rukovodstvu i malo podmladiti stranku, vjerojatno ubaciti neke nove ljude. Tako da očekujemo neku novu energiju. To su sve razlozi zašto obilazimo opštinske i gradske odbore. Dobro, je bio isti ovde, znači u našem gradskom odboru u Prokuplju. Pa koliko ste zadovoljni radom gradskog odbora u Prokuplju? Znate, ako neko osvoji preko 70 i nešto posto, koliko su uzeli ovde za predsjedničkim izborima ili 60... Mislim da beše 76. Pa da, 76%, pa to je, mislim... A ne malu izlaznost, ne izlaznost koja je preko... čini mi se 56-57%. A za parlamentarnim izborima su uzeli koliko 66-67%, na izlaznost od skoro 60%, možda i veću čak izlaznost. Onda ne možda budete nezadovoljni, morate da kažete ljudima bravo, svaka čast vam, nastavite dalje. Uvijek je važno podizati lestvicu. Znači, želimo maksimalno i u toj borbi za maksimalno ćete dostići rezultat koji ste inače već dostizali. Znate, ne smete da se opustite. Ne smete da sedite skrštenih ruku i da kažete sad super, ovoliko smo osvojili, mi smo sad stalno vlasti. To sutradan može da se izgubi ako ne radite. Zato tražimo naših ljudi da idu po terenu, da obilaze ljude, da obilaze opštinu, da obilaze grada, da odu u selo, da ukaljaju cipele, da pocepaju cipele na kraju krajeva, zato što opredelili ste se da budete negde servis građana, da budete opštinska vlast, molim lepo, morate da obilazite ljude, morate da ih pitate. Ja inače uvek često to govorim, ja ne bih bio predsjednik opštine ili gradonačelnik, nema tih para na ovom svetu, ali oni ko se opredijelio za taj posao, taj mora da znao, nema privatni život. Te 4 godine ili kad god, koliko god je na toj funkciji, ali sigurno 4 godine kad dobije mandat, ti si u službi građana. Tebe i nema privatnog odlaska negde. Kad te ljudi zovu, moraš da budeš na usluzi. Kraj priče, izabro si to. Zato je to, po meni, jedan od najtežih poslova u državi, ali tako ti je kako ti je. Najodgovornije, je li tako? Tako je. I ja kažem uvijek svim građanima, slobodno pritegnite vašeg predsednika opštine, uhvatite ga za gušu, ono što obećao mora da uradi. Ako ne valja, vi ga smenite. I to je tako. Znači,
lokalna vlast nije isto što je republička, lokalna vlast je mnogo čak i teža u nekim segmentima. Ljudi traže da mu asfaltiraš do kuće, ljudi traže da mu ima sijalicu u svojoj ulici. Dobro, ali s pravom. Pa slažem se, ali znate, nekada... Živimo u 21. veku, to su normalne stvari. Pa slažem se, ali nekada ljudi traže da baš do njegovog ulaza i njegove kuće dođe komplet asfalt. Mislim, to je nekada nerealno, niti nekada to može skroz da se uradi. Međutim, gde god postoji minimalna mogućnost da negde nekom nešto ostvarite, da dovedete kanalizaciju, da osvetlite ulicu, da poboljšate rad gradske čistoće, nije važno. Morate da budete na usluzi da to radite. I ljudi imaju pravo da vam to traže. Ljudi su vas izabrali, ljudi vas plaćaju za to. Izabro si taj posao, molim, lepo, budi na usluzi ljudima. I sad ovako, aktivni ste u političkom životu Srbije, pa ili možemo malo da prokomentarišemo aktualnosti? Pa slobodno, mislim. Tu smo da pričamo. Evo, tako. Danas je obeležen dan pobede nad fašizmom, pa da li je fašizam zaista pobeđen? Ili je samo promenio oblik? Kada to kažem, mislim na zapadnoevropske zemlje koje uporno pokušavaju od jedne suverene zemlje, mislim na Srbiju, na našu zemlju, da otmu deo zemlje. Deo naše zemlje. Nacizam i fašizam pre svega su svakako pobeđeni 45. Ali su se na drugi način podigli i to možemo danas širom Evrope da vidimo da nažalost ta ideologija nije umrla do kraja, nego i tekako negde živi, oživljava. I kad pogledate neke zemlje gde se potpuno slobodno slavi nacizam i nacističke tvorevine, onda se zgranete. Pogledajte Hrvatsku recimo gde je se NDH veliča do neverovatnih razmera, gde čak imate neke i ministre i članove državne uprave koji veličaju NDH, ustaše, ustaške te poglavnike, gde najnormalniji jedan pevač peva pesme Juri Francetiću, ne znam, Slavku Kvaterniku, samom Paveliću kao tvorcu te jedne zločinačke tvorevine i onda se zapitate da li je to moguće da sami ministri i tamo predsednica države sa tim istim pevačem, čak i fudbaleri njihovi sa tim istim pevačem nastupaju na bini. Tako da, šta da radite? Da ne govorim ovde na Kosovu i Metohiji gde se potpuno veličaju najgori zločinci, balistički pokreti i slično. I ono što je meni vrlo zanimljivo, to je da upravo ona Evropa koja je bila nama saveznik, odnosno mi njoj saveznici u Drugom svetskom ratu, jer srpski narod je bio jedini, ako ćemo ozbiljno da gledamo, u Drugom svetskom ratu na prostoru bivše Jugoslavije koja od starta krenula sa svojim antifašizmom. Sad je prosto neverovatno da smo mi od tih istih ugnjetavani, kojima smo spašavali pilote, od kojih smo čak trpeli bombardovanje 44. godine, verovali ne. Znači, mi sada smo ugnjetavani, a oni koji su inače bili na strani nacista su im sada saveznici i prijatelji. Jel to dođe, jel to sada... Pa to je nečuveno. To je nečuveno, zaista. Pobednici, odnosno oni koji su poraženi u novijoj istoriji pobednici, a pobednici 45. Pa ne bi to tako rekao, to se radi o... Gubitnici u novijoj istoriji. Pa to se radi o onoj stravičnoj zloupotrebi i falsifikovanju istorije. Vi danas recimo imate obeležavanje Dana pobede. Tako bi to trebalo se zove, Dan pobede. I zaista, to bila pobeda, jer je najprej, moramo kažemo, Sovjetski savez sa svojim trupama Crvene armije, pre svega koji je bio najvećim delom ruska vojska, ono su sastavljeni od Rusa, koji su dali 27 miliona žrtava. Danas to neko negira i pokušava potpuno da minimalizuje to što je ruski narod istrpeo u Drugom svetskom ratu i kakve žrtve podneo, a vamo slave nekakav dan Evrope, koji je najgori neki falsifikat. Kakav crni dan Evrope, o čemu mi pričamo ljudi, jer vi time želite da kažete da zapravo Rusija nije učestvovala u oslobađenju te iste Evrope od nacizma. Kako možete tako da falsifikujete nešto? Zašto? Hajde da budemo potpuno iskreni, pa zato što se zna da je poražena strana bila Nemačka, odnosno nacistička Nemačka, i njoj smeta da se to stalno tako govori, pa onda su izmislili Dan Evrope, to cijela Evropa ne znam šta slavi, pa mislim, o čemu se tu radi? Hajde da budemo potpuno otvoreni. Radi se o falsifikovanju istorije. Nećete to da nazovete dan pobjede, jer jedini pobjednici koji mogu zaista da kažu su bili pobjednici, to mogu samo kažu ljudi koji su bili deo Crvene armije. U svo poštovanje saveznika s druge strane, zapadne alijanse, i od Amerikanaca, i Britanaca, i Francuza, i sve to, niko nije podno ni delić žrtava koliko podno ruski narod. Mi, nažalost, kao
Po broju stanovnika, sam srpski narod je proporcionalno, kad pogledate, mislim da je negde četvrti ili peti stradalni narod u Drugom svetskom ratu. I sad pazite, te žrtve ništa ne važe, te žrtve se minimalizuju, a vamo se ne zna veliča nekakav dan Evrope. To je čist falsifikat, ja to ne mogu nikako da prihvatim, jer jednostavno zna se ko je tu pobedu izvojevo i kako i na kraju krajeva zastava Sovjetskog saveza se zavijorila na Rajstagu. I to mora ipak negde da ostane i ostalo je zauvek zabeleženo. Koliko god neko pokušava da falsifikuje istoriju i da to pokušava na neki drugi način da obeleži, ipak je to nemoguće i mislim da bi trebalo malo više poštovanja s ove druge strane zapadne da dođe prema nama koji smo zaista najviše postradali od fašizma i nacizma. Pa ko su nama zaista prijatelji? Imamo li mi uopšte prijatelji u svetu? Ili samo partnere? Pa prvo ovako, u međunarodnoj politici ne postoji prijateljstva, večita prijateljstva, večita neprijateljstva, postoje samo večiti interesi. I to je Čerčil nam jako lepo rekao. E sad, naravno da su naši narodi, mislim pre svega naši ruski, duhovno, istorijski, kako god hoćete, jako bliski narodi. I postoji ta bratska veza između nas i Rusa. Tu možete da tražite i nešto više od interesa, tu postoji zaista i iskreno prijateljstvo. Naravno, Rusija je velika sila koja ima svoje interese i na Balkanu i svuda na svetu. To sam htjela upravo i da vas pitam. Svuda u svetu se definitivno kaže da su Rusi veliki prijatelji Srbije, da li je to zaista tako? U slučaju da dođe do sukoba, kakva je vaša procena, da li bi Rusija branila Srbiju? U smislu, često govori Rusija da je na strani Srbije kada se tiče pitanje Kosova, međutim, isto se tako zna da Srbija, odnosno Rusija, kada nešto želi, ona to i dobije. Poželjela je Krim, dobila je Krim, ili tako? Rat u Siriji... Nije baš želela te rat u Siriji, ali je bila prinuđena da... Ali je dobila, znači ono što želi, ona to i dobije, ili tako? Pa tako kažu. Na neki način i rat u Siriji je izvojevala. Pa znate, ali posle... Da li nam može i da li zaista je njena želja da pomogne Srbiji u vezi Kosova? Što se tiče Ruske federacije, nam je više navrata već x puta pomogla diplomatski. Znate, kada... Po vašoj proceni, da li bi ušao u sukob, u oružani sukob zbog jedne male Srbije? Pa, pravo da vam kažem, to je sad pitanje onako za milion evra, prvo ajde gledamo da ne bude oružanog sukoba, to je najvažnije. Ne mogu da procenim šta bi ruska spoljna politika radila, ali Rusija nam već dosta pomogla, pre svega sprečila izglasavanje one sumanute rezolucije o Srebrenici. Mi smo mogli budemo proglašeni za genocidni narod da nije bilo Ruske federacije i Kine. I hvala i Kinezima zbog svega toga. Ruska federacija u više navrata sprečavala nezavisnost Kosova ili eventualno učlanjenje Kosova u Interpol i dosta toga lobirala, činila njena diplomatija za nas. Hvala im na tom. Da li bi se oni sad baš direktno vojno uključili u nekakav sukob ovde? Prvo nadam se da ni do kakvog sukoba neće doći. Znači, prvo to da gledamo da očuvamo mir. Nama je prioritet naše politike da očuvamo mir. A znate kako... Hvala Ruskoj federaciji što nas sa našom vojskom ovako dobro sarađuje. Vi ćete već vidjeti sutra u Nišu od Ruske federacije šta smo sve i kupili i dobili i kako svoju vojsku podižemo i njenu borbenu gotovost. Znate, dobiti ovakve tenkove, a to su najmoderniji tenkovi koje ima Ruska armija, ako ne računamo ovu armatu, evo što su danas manifestovali oni na njihovoj pozadini, kada dobijete ovakve helikoptere koje su u svakom pogledu bolje od Apača, američkog, a majestralno uništavaju na zemlji oklopna vozila, pre svega tenkove, onda vam je jasno da smo se mi opredelili potpuno za tu vojnu saradnju sa Ruskom federacijom u najvišem onako mogućem obimu. Mi sarađujemo i sa NATO, da budemo potpuno iskreni, ali naša standardizacija vojske sve je vezana za Rusku federaciju. Znači, mi to moramo da budemo krajnje iskreni. Sad, nama su stalno tražili da mi uvodimo sankcije Ruskoj federaciji. Mi to nećemo živjeti da uradimo. To što mi od Ruske federacije imamo korist što se tiče te saradnje. Kao što nam sada dosta zameraju što mi sarađujemo prirodno sa Kinom. Pa ljudi, ta Kina nas je spasila. Bukvalno spasila. Ljudi su preuzeli RTB Bor. Ljudi su ušli u Smederevsku železaru, spasili čitavo Smederevo i Podunavlje koje živi, bukvalno te železare. Dali su za investiciju u Zrenjaninu da će pneumatike proizvoditi milijardu evra investicije. Znate li šta je to? Fabrika koja ima 50 hektara pod krovom.
Možda zamislite kolika je to fabrika, koji je to kapacitet, koliko će stotina hiljada pneumatika proizvoditi godišnje. Tako da, mi gledamo šta je naš interes. Naš interes je saradnja sa svima. Ali se ipak zna ko nam je bliži u smislu te neke saradnje na svetskom nivou, a ko nam baš ne želi dobro. Znate, ovi koji su priznali nezavisnost Kosova u svo poštovanje i saradnje s njima, nisam baš siguran da nam u potpunosti žele dobro. Mada ima sad zemalja koje polako, onako na mišiće, što bi se reklo, preispituju svoje odluke o tom priznanju nezavisnosti Kosova, evropske zemlje. Neće one to svakako još uvijek povući to priznanje, ali ako ništa, delovi vlasti nekih zemalja polako preispituju tu odluku i možda jednog dana ćemo se zaista i susresti sa tom činjenicom da će neko od njih i povući priznanje nezavisnosti Kosova. Dobro, ili mislite da će u nekoj bliskoj budućnosti, odnosno bližoj budućnosti, biti rešeno pitanje Kosova? Ne. I to je ono što mene strašno zabrinjava. Mislim da se to neće rešiti, ne sada, nego zaista ko znam za koliko godina, zato što druga strana nema nikakvu želju da to rešava. Oni misle da imaju dovoljno jaku i veliku podršku zapadnog sveta i da njima niko ništa ne može. Mi, naravno, ne želimo da prihvatimo takav stav i da prihvatimo tu njihovu realnost, kako oni to vole da nama naglasi, da je realnost nezavisno Kosovo. Mi kažemo, eto vidite, bez nas ne možete, pa vam baš to i nije realnost. I tako, kao dva ovna na brvnu. I šta mislite, dok će to tako trajati? Nažalost, plašim se, iskreno me to, zaista me to iskreno plaši, da to se neće skoro završiti. Nažalost, mi ostajemo konfliktna zona. U konfliktnoj zoni uvijek imate manjake investicije, jer ko je luda investira u zemlju da imate mogućnost sukoba. Također, onda mlad svet vam kaže, pa šta ćemo ovde, ovde večito sukob, večito rat. Međutim, usijanim glavama u Prištini, očigledno, nije u cilju da se problem reši, njima je u cilju da se problem produbi. I to ih huškaju, naravno, pojedini zapadni njihovi partneri, posebno Velika Britanija, to moram da istaknem, koja je vrlo obila to radi na tome da se sruši bilo kakva mogućnost pregovora. Tako da to je to što da radimo. Iz ove kože se ne može, borit ćemo se koliko god imamo snage i koliko god možemo. I evo, čuli ste i predsednika Vučića. Pre dve večeri je na Radio Televiziji Srbije, gde je vrlo otvoreno i eksplicitno rekao da nema priznanja nezavisnosti Kosova. Da on nikada neće priznati, ili tako? Ja inače sam u jednom svom videoklipu, onako, pošto volim uvijek on uvodni deo moje emisije, da stavim na YouTube, ja sam čak rekao da on time potpisao svoju smrtnu presudu, u smislu političke presude. Zacementirao je. Zacementirao, tako, kod zapadnih političara. I to je, plašim se zaista tako, jer oni vole da imaju slabog lidera u Srbiji, oni vole da imaju marionetu, nekoga ko će njih da sve sluša šta god oni budu tražili. Vučić, naravno, da nije takav. I Vučić ima, kada je kreva, podršku 56% ljudi koji su izašli na izbore. Da li ćemo to pomoći u nekom narednom periodu? Podrška naroda, sa jedne strane velika, ogromna podrška naroda, a sa druge strane, znači, ne dobija tu podršku sa Zapada, baš možda zbog ove izjave. Pa nismo ni mi očekivali da dobije podršku Zapada oko bilo čega, osim u tom smislu da jednostavno svoje miljenike, svoje čedo, govorim pre svega na Šiptare, da ih natera da budu normalni i da sednu da razgovaraju. Međutim, oni to ne rade. Pazite, oni su nama uveli takse, već 6 meseci prošlo tih taksi. I sada, ako vi zaista to ste ozbiljno protiv tih taksi, vi ćete njima da kažete, i ono Haradinaju, tačnije, ako slušate razbojnici jedni, mi vas ovde držimo zato što ste nam potrebni, imamo sve, a vama sutra možda vas trpamo u zatvor, skidajte brzo te takse. Međutim, to neće da uradi. Neće da uradi ništa da ih nateraju da skinu te takse. I to tako stoji. I onda nas kao zavitlava, evo, mi se borimo, oni neće. Pa budite malo oštri, uhapsite nekog od njih ili šta god. Zapretite im zatvorskom kaznu, pošto očigledno imate dosta materijala o njima, nećete da ih procesuirate jer ih držite u šaci i to je to. Znači, to je licemerje Zapada, jer suštinski oni na taj način pritiskaju Srbiju. Cela poenta oko pritiskanja Srbije, ovi protesti po Beogradu i što pokušavaju ostatku Srbije da to podignu, sve je to u cilju pritisaka na Srbiju. Ista kuhinja huška Šiptare da rade ovo što radi, ista kuhinja pravi scenarije ovih što rade ovo po Beogradu, da se majmunišu sa šatorom i tako dalje. To je sve ista kuhinja. Znači, tako da mi nemamo tu nikakvu iluziju, ali znate, radimo i mi, borimo se, pa što kažem, iz ove kože se ne može.
Vrlo je interesantno to što je Evropska unija zasnovana na slobodnom protoku, je li tako, robe i kapitala, a u slučaju Srbije i Kosova su dvostruke aršine, je li tako, u pitanju? Ja bih samo zamolio, često su ljudi, ja nekada sebe uhvatim pa kažem Srbije i Kosova. Kosovo je Srbije. Kosovo i Metohije su Srbije, ne možemo to odvajati. Znači, u ovom slučaju, kada vi imate takozvanu državu, Kosovo i u tom nekom odnosu sa Srbijom koji je Zapad pokušao da nametne, da oni zaista ništa ne rade po pitanju toga da skinute takse. Ja mislim da ih oni čak podržavaju jednom ovako, jednim okom im namiguju da nastave sa potezima koje inače čine. Tako da, a ovamo na drugoj strani nama pričaju bajke o tome kako je to, oni su protiv toga, oni će to njih naterati da skinu, a suštinski onda odu pa ih potapšu po ramenu i kaže samo vi nastavite. To je odličan pritisak na Srbiju. Pazite, oni sad najavljuju tribunal protiv koji će biti uperen protiv svih naših generala, oficira, da će ljudima da sude za ratne zločine. Onda čak najavljuju da svako ko bude negirao, ne zna, Račak, da će mu zabraniti ulazak na teritoriju Kosova. To su sve nenormalne mere, da ne govorimo o formiranju vojske, da ne govorimo o toga gde su inače obila tu podršku NATO-a dobili, čime se zapravo pokazuje da oni ne žele da poštuju nikakva pravila, nigde ni po jednom međunarodnom aktu, a čak ni po tom njihovom unutrašnjom, vezano sa neki njihov takozvani ustav, ne možete da formirate vojsko, ali oni su sve to njima dopustili. Da ne govorim, naravno, o stalnom maltretiranju srpskog stanovništva, o skidanju tablica, o više ne znam čemu. Sve to, naravno, oni rade u saglasno zapadu. Ma ne da ne spominje, nego čak ne želim da ih procesuiraju. Evo sad su navodno kao taj otvorili neki taj sud za ratne zločine koje su Šiptari počinili prema Srbima dole u Prištini. Ne vidim da neko od ovih značajnih i viđenih će biti tu osuđen. Tako da, šta radite? Dobro, vi definitivno... To je sve licemeri. Dobro, vi definitivno ne vidite, znači, brzo rešenje. Ne vidim uopšte. Kosovo, je li tako? Ja ne mogu da razumijem, sad stvarno moram da kažem, idiote u Srbiji neki, ne znam kako drugačije to nazovem, oni stalno vode neku kampanju kako će Vučić ne znam šta negde potpisati, pa onda kažu 12. juna potpisuješ u Vašingtonu nezavisnost Kosova. Vidite, prvo čovjek ne ide uopšte u Vašington 12. juna, ali kako god, kako mislite da to neko može da potpiše? Pa čak i kad bi se predsjednik države sa bilo čim saglasio, čak i kad bi se to desilo, pa i morate idete na referendum. Da se ispoštuje volje naroda. Pa ne da se ispoštuje volje naroda, nego za bilo kakvu promenu granica vi morate da idete na referendum. Tako piše ustav. Kako vi to mislite? Šta ako narod odbije na referendum i kaže mi se ne saglašamo s tim što je predsednik Republike to tražio, odnosno s čim se saglasio. I šta ćemo onda? Pa imaš takve gluposti da lupetate, a to sve služi, to sve zaista služi u dnevno-političke svrhe. Imate onoga... Stvarno ne znam, to je jedan ovako jedan lažov, jedan bestidnik, jedan pokvarenjak, Nebojša Medović u Crnoj Gori. Jedan onako čovjek koji služi valjda da poremeti odnose Demokratskog fronta, uzgred bude rečeno skandalozna presuda izrečena protiv Andrije Mandića i Milana Kneževića, članova Demokratskog fronta, ali Nebojša Medović kao da ima želju da izazove poremećene odnose između Demokratskog fronta, koje je pretežno srpska opcija u Crnoj Gori i same vlasti u Beogradu. I onda stalno izmišljate neke gluposti protiv Vučića, lažov najobičniji, ali eto. A kada ste spomenuli proces koji se vodio u Crnoj Gori, među optuženima, odnosno presude su već donešene. Osuđenima već. Je li tako, osuđenima? Ima i srpskih državljana. Da li je Srbija dovoljno učinila za njih? Pa ono što možete da učinite, radite sa ambasadom koja je u Podgorici. Ja znam da bi mnogi ljudi sada volili da vide Vučića kako je on sad izašao na konferenciju za štampu i Nanu Naninu, ono, otprilike Milo Đukanoviću i slično. Mislim, to može. Ali uvek te gledate, pitanje efekta. Šta postižeš time? O tome da je Milo Đukanović bandit i razbojnik, da je donao jednu fašističku presudu, čistu političku presudu. Ja govorim da je on to donao, nije to donao nikakav sudija, taj sudija je dobio napisanu presudu, to pročita tamo. Da je on to radio, to mogu ja da kažem. To može da kažete vi, to može da kaže
bilo koje poslanike i tako dalje. Neko ko je na tako visokoj značajnoj funkciji kao predsednik Republike. Ozbiljan državnik treba da vodi računa. Mora da vodi računa šta će i gde da kaže, a da opet uradi sve što može da bi zaštitio naš narod i naše političke lidere, kažem naše, zašto su srpski politički lideri u Crnoj Gori. Znači, morate da vodite računa, jer lako je posvađati se sad sa režimom Podgorici. Ta svađa, inače, koliko vidim, mislim, svađa. To nesaglasio gotovo svemu, traje već dugo. Ali znate, ta sudbina srpskog naroda u Crnoj Gori mnogo čemu zavisi od tog režima, jer on je vlast. I sutra mogu da krenu dodatno da ugnjetavaju. Mislim, svima je jasno zašto je urađeno. Urađeno je da bi se srpska politička opcija obezglavila u Crnoj Gori. Jer kad im pohapsite politički lider, strpate ih u zatvor, imate potpunu dezorganizovanost i potpunu katastrofu onda vašeg naroda. Zašto se to radi? Zato što imate 2021. godine popis u Crnoj Gori. Vrlo važno ljudima da naglasimo. A na tom popisu cilj Mila Đukanovića i njegovog zločinačkog režima je u tome da Srbe svedu na ispod 20%. Sad ih ima negde oko 27-28 po posljednjem popisu. Cilj im je da se svedu kroz zastrašivanje, kroz upravo ovako hapšenje srpskih političkih lidera, da padnu na ispod 20%, a da Crnogoraca takozvanih bude preko 50%. I onda bi mogli kažu da je to država crnogorskog naroda, da je dominantan crnogorski jezik, iako se 60% ljudi izjasno priča srpskim jezikom. E, to je cilj čitave i durme. I ja se jako plašim šta se tamo sve može dogoditi. Ja sam danas slušao konferenciju za štampu i gospodina Mandića i gospodina Kneževića. Oni su konferenciju za štampu samog Demokratskog fronta, da oni najavljuju da njima više Milo Đukanović i ovi nisu politički protivnici, nego krvnici. I otvoreno su najavili da će dati svoju glavu ukoliko pokuša da je hapse i da će tu doći do ozbiljnog oružanog sukoba. I svašta su to najavili. Znate, ljudi, ja se stvarno plašim toga. U Crnoj Gori je to vrlo izvesno. To nam nikako nije potrebno. Ja ne razumem ovo što radi režim u Podgorici, osim što ima želju da zastraši srpski narod. Ali čini mi se da je bitka srpskog naroda tamo tek počela, da ovo stvara ozbiljna revolta. Ostalo još jedino kad unište srpske političke lidere da krenu na crkvu, to tek može da bude potpuni haos, ali šta da radite? A u takvoj situaciji Srbija, koja već ima koliko hoćete već otvorenih frontova, i stalno, malo, malo pa i otvari. Još jedan front sa Crnom Gorom bio bi previše, ali mislim da će ovde u ovoj situaciji Srbija zaista morati na razne načine se dovija kako bi pomogla ljudima koji su u Crnoj Gori nepravedan način ovako osuđeni za jednu izmišljenu aferu, a s druge strane da svakako ne poremeti do tih granica odnose sa zvaničnom Podgoricom, iako su ni već užasno poremećeni odavno. Stvara se dojam definitivno u poslednje vreme da su se bivše Jugoslovenske republike na čelu, znači sa predstavnicima Kosova i Albanije, na neki način udružile u pakt protiv Srbije. Pa kako se zvao onaj, odnosno kako se zove onaj kosovski funkcioner, takozvani kosovski funkcioner, pošto to ne priznam nikako, što je najavio pakt protiv Srbije. On je tražio da se svi lideri zemalja bivše Jugoslavije, misleći pre svega na Hrvatsku, Federaciju Bosne i Hercegovine, takozvano Kosova, Crne Gore ima i ove, kako se ovo sad zove, Severna Makedonija, da se udruže u pakt protiv Srbije. Što je, moram da priznam, neverovatna želja, ali se to ostvaruje. Vi vidite kakve otrovne strelice dolaze iz Sarajeva prema Republici Srpskoj i prema samoj Srbiji. Potpuno ničim izazvano se traži da se Republika Srpska izbriše i od Ustavnog suda se zvanično zahteva, a traže to SDA Bosne i Hercegovine, partija gospodina Izetbegovića, traže da se ukine Republika Srpska. Iz Hrvatske svakodnevno dolaze raznorazne budalaštine i gluposti prema Srbiji. To je već postalo zaista užasno slušati šta čine. Ova Severna Makedonija, ne znam šta se dešava s tim ljudima, do te mere su superili protiv Srbije da prosto nije neshvatljivo da jednu zemlju koja im je bratska, bliska, na takav način pokušavaju. Doduše, razumem, jer ova grupa ljudi koja je tamo sad preuzela vlast je potpuno službe Albanaca tamo i nema makedonskog naroda i naravno njih je Zapad instalirao tu da budu. Oni su apsolutne marionete. Za Mila Đukanovića i njegov režim u Crnoj Gori besmisleno polemisati, on nikad nije mislio dobro Srbije. Šta imaju toliko protiv Srbije? Svi znamo da su sve te zemlje nastale zahvaljujući Srbiji. Pa njihov zajednički interes je da oni opstanu na vlasti i da oni naravno postanu dominantni u odnosu na Srbiju uz zapadnu podršku.
I to su sve zemlje koje su članice NATO. Znači, ta Crna Gora i ta Severna Makedonija će verovatno uskoro biti članica NATO-a, Hrvatska... Ali mi možemo... Ne možemo kažem da članica NATO Republika Srpska to nikad neće prihvatiti, ali svakako da je ogromna želja Federacije BiH da uđe u NATO. I tu dolazi do ozbiljnog sukoba između Republike Srpske i Federacije BiH, tako da ta zemlja tek posebno problem. Tu može jedna mala iskrica zapali ponovo čita u Bosnu i Hercegovinu i sa ogromnim problemima smo suočeni, ali to nam je što nam... Ljubi, možemo opstati tako kao... Moramo. Kao jedina, malo to ne je slobodna zemlja, obzirom da u okruženju, znači imamo i članice Evropske unije i NATO, samo mi negde štrčimo. Pa mi nemamo izbora, moramo. Znači, to nam je naš usud je takav da se mi moramo večito da borimo. Koje god je generacija u pitanju. Mi samo trudimo da ne moramo se borimo kroz ratni sukob, nego da se borimo diplomatski znanjem, veštinom i da tako negde nešto osvojimo. Pogled u odnosima sa Šiptarima, koliko je Srbija otišla sada, ali oni su u nervozi. Oni prave greške. Oni imaju međusobne sukobe. U Srbiji toga vi nemate. Na Kosovu i Metohiji, po prvi put Srbija ima mnogo značajniji uticaj nego što je imala ranije. Srpska lista je direktno državni projekat Republike Srbije. I ona je ta koja ima podršku srpskog naroda. Prema tome, morate mnogo da se pametnije vladate, da u svakom momentu izbjegnete bilo kakav sukob, a opet ostvarite interes za vaš narod. To je jako teško i to što Vučić uspeva, posebno u spoljnoj politici, to je zadivljenje. Zaista to mislim da je to zadivljenje. Onda definitivno ima pritisak, ili tako, i od spolja, ali i iznutra u našoj zemlji. I to su pritisci od spolja, znači ti iznutra što se prave, to su iz iste kuhinje spolja izrežirani pritisci. Dobro, jel se konačno zna šta demonstranti žele da postignu ovim demonstracijama? Nemam pojem. Evo, ja koliko već to traje, ja ništa ne mogu shvatiti šta mi hoće. Osim što sad su nam dali neke zahteve, oni su to više puta promenili te zahteve, ali sad je konačan i valjda zahtev da se razgovara, ne znam, nekakvim izbornim uslovima, ne znam šta da razgovara tu izbornim uslovima, isti su kao kad su bili u njihovo vreme, jer su oni taj zakon i doneli. Tako da što se tiče samih izbornih uslova, jedino ako je želja da je izborni uslov da oni moraju da pobede, onda je to zaista nešto što ne moramo da prihvatimo. Ali ona dva ključna su njihova zahteva, to je REM i Radio Televizija Srbije, gde to su više biznis zahtevi, zato što to je vezano za privatni posao Dragana Đilasa i Dragana Šolaka. I to je suštinski njihov zahtev. Njih ne interesujete ni vi u Prokuplju, njih ne interesuje niko ni u Žitoređi, ni u Leskovcu, ne, njih zanima njihov biznis. Jer se oni bave telekomunikacijama, kablovskom distribucijom televizijskih kanala i oni žele suštinski, ključna želja je da tu drže monopol i da eventualno jednog dana preuzmu i sam Telekom. To je cela priča. Znači, nemojmo da ovde zavaravamo ljudi. Kakvi? Njih izbori ne interesuju. Oni pokušavaju bez izbora dođu na vlast. Jer njima je cilj da internacionalizuju ovaj problem, da se oni prikažu kao ugnjetavani, ucveljeni, kao žrtve, kako ih neko režim ih maltretira, ne zna šta radi, i onda da tu negde međunarodna zajednica reaguje, pa da nas natera na nekakve pregovore sa njima, pa da onda se kaže da mora da bude prelazna vlada do nekih izbora i slične budalaštine. Tako je to u ovoj Severnoj Makedoniji, sadašnjoj Severnoj Makedoniji, tako se to tamo inače odvijalo, tako je smenjen i Gruevski. Mi tu nećemo prihvatiti, jednostavno nećemo. I pošto oni stalno pričaju kako mora da dođe do nekakvih razgovora i pregovora, ne mora, neće doći, ne pada nam na pamet da razgovaramo s vama. Možemo u Skupštini, izvolite ljudi, Skupština je mesto, imate poslanike, predložite što imate. Stručni vaši nekakvi timovi, pošto ja stvarno ne znam ko to daje licencu da si ti stručan za nešto, ali kako god. To što sve formirate, stručne timove, ne znam šta, okačite mačku o rep. Ne zanima nas da razgovaramo sa vama, ne interesuje nas da razgovaramo sa vama, ne pada nam na pamet da razgovaramo sa vama i nećemo to da radimo, osim u debatnim emisijama, ovako ako imamo priliku da negde sučelimo mišljenje, ili u samoj Skupštini. To je jedino mesto gde možemo da pričamo. Na kraju krajeva vi ste sami rekli da ne želite da pričate sa Vučićem, govorim o Đilasu, Jeremiću i Obradoviću. Da li je i on rekao da ne želi sa njima da priča? Želi sa običnim narodom, ali ne... Sa njima ne mora da priča, niti ima razloga da priča, i to je tačno. Znači, uzajemno su im osjećanja, što je veoma dobro.
A oni ako žele da pričaju s nekim drugim u institucijama, parlament je jedina institucija gde može da se priča, izvolite, dođite, šta želite da kažete. Naravno, ne može Đilas i Jeremić u parlamentu da budu, nisu poslanici, ali ove što imaju Boško Obradović, oni izvolite ljudi, dođite, vratite se, tražite šta, o čemu želite da se priča, polemiša i da vidimo da li to je realno da se usvoji, pošto inače do sadašnje neke stvari koje su upisali, pa čak i ove posljednje zahteve o REM i RTS, to je zakonski neizvodljivo, to je nemoguće ostvariti, to je potpuno sumanuto i to je više onako napisano, eto, da se izvuku zbog one propasti na njihovom mitingu. To je bila, jer tad su smislili te zahteve, a to je inače kako su zatražili, to je zakonski potpuno neizvodljivo i nemoguće sprovesti u delu. I sami ste novinar, voditelj, odnosno televizijski radnik. Pa kako ste doživjeli onaj upad u zgradu RTS-a? Pa kako biste vi doživjeli da ste, recimo, da vam sad neko upadne ovdje u vašu? Mi smo već to doživjeli. A jeste doživjeli? Pre 5. oktobra nekoliko dana. Pa kako da doživite, vidite, jedna grupa besposličara, ne znam kako drugačije to da nazove, u nedostatku političkih ideja, upada u Radio Televiziju Srbije, pravi cirkus, preti novinarima, šta reći? Znate, mi smo imali jedan veliki protest ispred Radio Televizije Srbije 2010. godine. Mi smo i danas krajnje nezadovoljni radom Radio Televizije Srbije. A tada kao opozicija smo bili posebno nezadovoljni. Niko ni mogu da zine na Radio Televizije Srbije. Nikome nije padalo na pamet, ili tako, da ulazi unutra u... Pa nije nam padalo na pamet. Mi smo imali masu ljudi, to je bilo skoro 10.000 ljudi na tom protestu. A oni su došli sa 74 čovjeka, čini mi se. Ne, toliko ih je bilo ukupno ispred RTS-a i njih 74 je upalo unutra. Mi smo mogli bez problema, 10.000 nas je bilo, mogli smo da uđemo kako god smo hteli, ali to ne rade normalni ljudi. Normalni ljudi se ne ponašaju tako. A tada su nas inače optuživali da protestom ispred Radio Televizije Srbije mi vršimo pritisak na rad novinara. A šta je ovo kad oni upadnu u televiziju? Šta je to? Verovatno. Pazite, tada je Boško Obradović lagao, pa je rekao da je onaj novinar, kako se zove, Stanojević ili... Da je navodno on izjavio kako niko nije bio nasilan prema njima i tako da je čovjek je rekao sledeće, ja sam slušao ga na Radio Beogradu, kaže, tačno oni nisu bili nasilni prema novinarima osim verbalnog nasilja, što je isto nasilje. I takođe nasilje. Takođe nasilje, jer su svašta vikali onako, ali da su bili nasilni kada su upadali, jesu, zato što su razbili staklo tamo. Gurnuli su čoveka. Znači, to je bilo čisto, klasičan primjer nasilja i sad ono što je meni vjerovatno da tužilaštvo i policija, na primjer Boško Obradović, nisu uopšte pozvali da makar izjavu, a pohapsili su tamo neke klince. Nisu ni Đilasa, i Đilas je bio u zgradi, bio je... A nevjerovatno da niko nije pozvan čak izjavu da da. A pohapsili su tamo neke dečake, devojčice. Što inače, da budemo potpuno jasni po zakonu, zaista su morali da ih privedu, kogod se našu u zgradi RTS-a, neovlašćeno moraju da bude priveden i procesuiran. I tu nema nikakve dileme, ali je vam pameti da hapsiš njih od 18-19 godina koje je neko tu uveo, a one koji su ih uveli ne uhapsiš, odnosno ne privedeš. Tako da, i to nam je ovako bilo sve pomalo čudno. Dobro, dvostruke rešenje su definitivno i sada bili u pitanju. Pa jesu, ja moram priznat da naše pravosuđe je ovako vrlo jedna zanimljiva kategorija u društvu, ali šta god bi sad rekao, optužit će me da vršim pritisak na pravosuđe, a rekao bi da to rak rana srpskog društva. Dobro. Malo pre ste rekli da ne vidite rešenje problema Kosova, a da li vidite, odnosno kako će dalje teći tok ovih demonstracije, da li vidite njima kraj? Prvo kažem, ne interesujem se. Jedno se interesujem da ne naprave, pošto ih je sve manje, sveli su se na šator, da u tome što sve više opada im interesovanje za njih, da tu ne postanu agresivni, pošto inače već jesu. Pogledajte u Beogradu šta rade. Jedna, znate, kad postanete agresivan tako, onda doživite onu situaciju koju smo juče imali u Beogradu, gde je jedan deka, prolaznik na Trgu Republike, kome su oni svašta dobacivali, vređili ga, da bi sebe odbranio, nokautirao onog balavca koji je onako bio nepristojan i nevaspitan prema čoveku. Tako da, toga se jedino plašim, jer ljudi će u jednom momentu reći, čekajte, pa dokle više ovo maltretiranje, vi nas ovde vređete, pljujete, penjete se kao majmuni po onim mašinama, majmunišete se tamo, vas 10 zaustavljate, radoje, ko vama daje pravo to da radite i da tako silujete Beograđane, i onda će neko stvarno da se doseti, pa će da im upadne takođe na gradilište, pa kad i bude izuo od batina
onda će da zaista bude strašno. Ali oni to inače i žele. Oni to i žele da neko im upadne unutra, da ih prebije, kako bi onda oni glumili žrtve. Ja molim ljude, molim sve građane Beograda, Srbije, da prosto ih ignorišu. Molim da ih ignorišu. Zato što njihov cilj je da dobiju batine. Oni žele da dobiju, oni žele da ih uhapsi policija. Oni umiru od muke što nema policije na tim protestima. Jer u toj situaciji oni znaju kako da se ponašaju, onda oni glume žrtve. Pa u međunarodnoj zajednici onda to predstavlja kao strašnu diktaturu. Pa onda vas ovi maltretiraju i ne znam, pozivaju se nekakav dijalog, pa pravi vam scene, pravi vam nekakve glupave izvešte kako je to strašna diktatura i tome slično. Sve to naravno upereno kao neka vrsta pritiska na Srbiji. Zato mi tu moramo budemo pametni. Ja molim naše članove, molim simpatizere Srpske napredne stranke, ignorišite ih. Kao da ne postoje. Znači, ignorišite ih. Jeste to sve strašno. Jeste da oni zloupotrebljavaju to što smo mi tolerantni, pa niko ne šalje ni policiju. Jeste sve to tačno. Ali tim ignorisanjem, mi smo ih sveli na to da deluju kao egzibicionisti po čatorom ili što se veraju po mašinama na Trgu Republike. I sad oni se isto takođe bune i kažu da nema slobodnog novinarstva i nezavisnih medija u Srbiji. Pa da li je to tačno? Pa evo, neka pogledaju Vreme, NIN, Nedeljnik, Danas, televizije koje oni drže, pa neka nam daju presudu o tom. Dobro. To je vrlo ovako nezavisno novinarstvo. Šta očekujete od skupa u Tirani? Ništa. Ništa. Kao što ne očekujem uopšte ni onog u Parizu što će biti. Ništa ne očekujem. Pravo kažem, ponekad se zapitam i što se održava. Ako je poenta napraviti cirkus da zoveš jedno 100 lidera ili koliko god, 50 njih, i da sad kao očekujete da neki tamo sa evropski lider, na primjer, iz Finske ili, ne znam, sa Kipra, da on sad će da rešava problem između Srba i Šiptara, to nisam siguran da to njih baš mnogo briga. Tako da mi uopšte nije jasno što se to ovako u ovom formatu organizuje. Zašto se trude? Pa ne, oni bi trebalo se potruditi da njihovo čedo, pre svega, govorimo o takozvanoj državi Kosovo, da njih umire i da im stave do znanja: ljudi, morate da razgovarate sa Srbima, morate naći te kompromisno rešenje. Sve dok to oni ne urade, nikakvog rešenja neće ni biti. A ne vidim volju da to rade. I za kraj emisije, šta biste poručili Prokupčanima i Topličanima koji vas sada gledaju? Pa sad, sve zavisi kome. Ako se obraćam pre svega našim članovima i simpatizerima, ljudi mnogo više rade. Morate mnogo više da budete na terenu, mora narod da vas vidi. Morate da ljudima objasnite šta ste sve uradili, kako ste zatekli opštinu kad ste preuzeli vlast i kakva je sada. Znači, sve to ljudima mora se objasni. I da vas ljudi upoznaju, neće vam Aleksandar Vučić svojim imenom i prezimenom stalno donositi pobedu, s obzirom da on, dragi moji naprednjaci u Prokuplju, ne može da bude gradonačelnik Prokuplja, složit ćete se, znači. Tako da morate i vi da pokažete ko ste i šta ste. A građanima Prokuplja? A građanima Prokuplja? Hajmo da ne delimo. Građanima Prokuplja? Prokupčane, na vaše i na građane. Ne. Namerno ovo sam ovako radio, svakako da je gradska vlast u Prokuplju servis svih građana Prokuplja, ali govorim zato što sam želao posebno našim članovima da se obratim, a što se tiče svih građana Prokuplja, prvo se neizmjerno zahvaljujem na nevjerojatnoj podršci koju nama daju. Jer Prokuplje je zaista jedan od gradova gde smo ostvarili možda jedan od najboljih rezultata. I borit ćemo se za vas što više, kao što ćemo se boriti i za Kuršumliju, i za Žitorađu, i za Blace, i za kompletan Toplički okrug. Borit ćemo se da vam dovedemo još neku fabriku. Mislim da u Kuršumliji moramo da dovedemo neku fabriku. Strateški je važna opština, na primjer. Imamo veliki problem sa radnom snagom u Srbiji. Imamo manjak radne snage, a što je još najgore i ono što imamo nešto prilično zaostaje u nekoj obučenosti, jer mi, ovi genijalci što sad šetaju, su nam pozatvarali sve moguće fabrike, pa naš radnik nije pojedno 20 godina video ljudski novu mašinu. I sad kad nemačka neka fabrika dođe ili kad dođe bilo koji investitor, on traži obučenog radnika, vi ga nemate, nije video mašinu, morate gde se obučava. Zato smo uveli ovo dualno obrazovanje koje, inače, ovi genijalci žele da ukinu, oni smatruju da to je izrabljivanje radnika. Idioti, znači, stvarno, to je strašno da neko uopšte ima takvo razmišljanje, ali borit ćemo se za još fabrika. Na kraju krajeva, evo, u Nišu ide nova fabrika,
U svim tim velikim centrima je došlo dosta fabrika u Leskovcu, svaka od njih će tražiti možda neku kooperantsku fabriku koja bi mogla da se otvori ili u Prokuplju, ili u Kuršumliji, ili u Žitorađi, ili negde u vašem okrugu, tako da borit ćemo se za to, ali kažem vam, najveći nam je problem manjak radne snage. Ja sam čak bio nekim opštinama u Srbiji, manjim opštinama duše, da ljudi nam kažu da odbijaju velike investitore, jer nemaju radne snage, ne mogu da to pokriju nikako i to je nešto što mene zabrinjava. Ima strašno veliki problem, vi da vidite, u Beogradu, jer nemožete vodoinstalatera nađete. Zapuši vam se kanalizacija, nemate vodoinstalatera ili nemate slobodnog, jer nema, niko nije godinama unazad završavao tu školu, nemate varioce. Možete sad varioc da ima u nekoj fabrici i po 100.000 dinara platu. Nemate varioc. Mi smo morali šiptar iz Severne Makedonije za ovog njihovog zapadnog dela da pozivamo da nam završava autoput ka Severne Makedonije. Nismo imali naše dovoljno. Pa ne, to je užasno. Pogledajte koliko su nas devastirali ovi što sada šetaju. Uništili su nas potpuno. Oni su proizvodili menadžere. Mi smo ni menadžera, ne znamo šta ćemo s menadžerima. A nikad gore u ekonomiju. U tom njihovom periodu. Ajde sad malo da imamo i zanate. Ajde malo da imamo zanate. Ajde malo da imamo i nekog bravara i metaloglodača i metalostrugara i stolara. Ajde malo to da imamo. Ajde da imamo nekog varioca, pa da ne moramo da brinemo da ćemo imati varioce za puteve i za sve ove ostale infrastrukturne stvari koje radimo. To je užasan problem s kojim se Srbija suočava. Bićemo na kraju prinuđeni da uvozimo radnu snagu. Vidite bar neku svetlu tačku u budućnosti. Pa upravo to vidim dualno obrazovanje što smo uveli i što veliki broj investitora svakako želi, jer Srbi su dobri radnici. U Nemačkoj kad odu, oni veoma dobro rade. Kad odu u Austriju. A zašto ne rade u svojoj domovini? I to ću vam reći, ja nisam neko ko voli da laže i obmanjuje ljude. Svako ko vam kaže danas da će moći da zaustavi odliv mladih, taj laže. To je prevarant, jer to je nemoguće zaustaviti. Znači, mi imamo čak ludu sreću što nismo možda ušli u Evropsku uniju. Da jesmo, mi bi ko Bugari ostali baš bez još jedno milion stanovnika. Zato što vi ne možete da zaustavite recimo mladog IT-evca, koji je odličan IT-evac, da ostane ovde u zemlji, naplati od 500-600 evra, kada on negde u bilo kojoj firmi u inostranstvu može dobiti 10.000 evra u nekim firmama u IT sektoru. Čak i u Srbiji, ovde u Beogradu, se to jako lepo plaća. Imate neke ljude koji zarađuju po 5-6.000 evra mesečno, kao ljudi koji rade u IT sektoru. Imate, dešava se. Kako ćete vi lekaru koji dobije ili medicinskoj sestri, to ima strašno veliki problem, koji dobije jako dobru ponudu u Norveškoj, u Nemačkoj za platu 2.500-3.000 evra, kako da ga vi ovde zadržite ako ne možete da mu date veću platu od 1.000 evra, na primjer, za nekog vrhunskog hirurga? Nemate odakle da date, kako da date. Tako da, to je velika naša muka, ali upravo dovođenjem investitora, podizanjem privrede, jačanjem ekonomije, obučavanjem radnika, mi imamo šansu da idemo s daljim povećanjem plata. Negde ta granična, mnogi kažu po svim istraživanjima, ta neka vrednost od 800-900 evra prosečne plate, nešto što bi moglo da zaustavi ljude da ne idu odavde i da bez obzira što bi dobili možda negde veću platu u inostranstvu, ipak s ovim bi jako mogli ovde dobro da opstanu i da nešto sami čak i pokrenu i da kvalitetno i dobro žive. Daleko smo još od toga, ali ćemo morati da se borimo. I sad već ide novo povećanje plata i nadamo se da do kraja godine bi mogla već da bude prosečna plata 500 evra u Srbiji, što bi bilo već značajan napredak. Ali vam kažem, bit će još dugo, dugo problema kako da zadržite mlade ljude da ostanu u Srbiji. Ne samo mlade, imate i srednje generacije. Pa gledajte Hrvatska koja je članica Evropske unije, koja ima i veću prosečnu platu od nas, bar za sada, nadam se da neće imati još dugo. Prazno, prazno. Odošli svi ljudi i rade u inostranstvu, u Nemačkoj. Šta da radite? Nažalost je to usud svih zemalja koje su posebno u centralnoj i istočnoj Evropi. Ena Poljska ne može to da zadrži. Poljska koja je mnogo privredno bolje stoji od Srbije. Ne može da zadrži. Idu ljudi, rade po Engleskoj. Đuro, ja se nadam da će se definitivno u nekoj skorijoj budućnosti trend odlaska naših radnika zaustaviti. Pa ja se nadam. Rumunija je to uspela da zaustavi i čak i da vrati nešto ljudi. Ali i dalje to nije ono kako bi oni želeli, ali Rumunija je neverovatnu progresiju ekonomsku doživjela pametnom politikom. Mi bi to negde trebalo da sledimo i da se tako ponašamo. Tako da, eto, mislim da ćemo u nekoj perspektivi uspeti to da zadovoljimo na nekom, ajde kažemo, minimumu da ljudi manje odlaze. A ono što nas još posebno koči, to je natalitet, jer tu smo u ozbiljnom problemu, ali
I radimo i na tome, znate, nije mala stvar kad vam država moguće primjer za treće dete da dobijete narednih 10 godina platu od 18.000 evra. To je velika stvar. Od 18.000 dinara, ja se izvinjam. To je velika, velika stvar. Neko je, država je to omogućila, ko se odluči na treće dete. Mi imamo najveći problem da se ovde odlučimo za prvo. Znači, najveći problem je prvo dete. Zašto se ušla je i sebičnost kod naših ljudi, to je, mislim, ključni razlog zašto imamo manje nataliteta, želja za nekakvim karijerama, razvojem ne znam čega, a suštinski da ne brinemo o potomstvu, to je veliki, veliki problem, ali svakako i teška ekonomska situacija koja nas je zadesila, mada to nikad ne mora da znači, pogledajte Švedska koja ima vrhunski standard pa ima pad nataliteta, a u Africi negde tamo gde nemate ni za koricu hleba pa se rađaju deca, duši u jednom drugom rastu. Znači, u pitanju pre svega sebičnost ljudi i to moramo da promenimo svest ljudi da je mnogo važno da imamo decu. Na kraju krajeva, zašto se borimo, za kakvu teritoriju ako nigde nemamo dece? Vi danas kažete Đakovica je srpska. Jeste, da, u srcu i duši našoj je srpska, ali koliko imate ljudi danas koji bi se vratili u Đakovicu da živi? Pa nemate nikog, a kažemo da je naša. Cela Raško-Prizrenska eparhija, ovaj govorimo recimo stvari koje se tiču primjer crkve. Ne znam koliko ima sveštenika i monaha, 100 i nešto, 120 recimo, čini mi se da je tako neka brojka. Sa Novim Pazarom se uključujući, pošto on pripada takozije Raško-Prizrenskoj eparhiji, čini mi se. Izvinite, toki svetinje, toki manastiri, sveta srpska zemlja, pa gde je ostalo monaštvo, sveštenstvo, o čemu se radi tu? Tako da, moramo malo i sebi da pogledamo oči kakvi smo. Jer, ako nemamo dece, ako nemamo potomstva, džaba nama bilo kakva teritorija, tamo gde nema ljudi, teritorija se gubi. Dobro, gospodine Đukanoviću, hvala vam puno na razgovoru ovdje kod nas u televiziji, na večerašnjem razgovoru. Dođite nam opet. Kad god me pozovete, ja volim da svuda idem i da obilazim i drage volje ću doći ovdje, baš mi je bilo ugodno i jako smo lepo pričali. Hvala vam puno još na razgovoru. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Puls. Naravno, ostanite uz program televizije Most.net, jer samo ovde na ovom mestu dobit ćete sve potrebne informacije koje dolaze iz Prokuplja i Toplice. Još jednom prijatno.